Idemo da jedemo Louis Vuitton kurtoš kolač. Ćao ljudi, ovo je još jedna stvar u nizu gluposti koje sam pojao samo zbog toga što su instagramične. Ali ja sam ovo morao da uzmem samo da bih se sa samim sobom sprdao. Testo se puni nutelom i čokoladnim sladoledom. Zatim se to pospe čokoladnim mrvicama i stave se dva Louis Vuitton kiksića. Ukus je zapravo dosta okej. Naravno, jeo sam bolje kurtoš kolača jer sam iz Vojvodine pa samim tim imam priliku da probam one originalne. Ali jedina stvar koja mi se nije svidjela jeste ovaj Louis Vuitton keksić. Ne znam zašto, ali ukus jednostavno nije bio lep. Ubedljivo najbolja stvar jeste ovo testo koje je zaista debelo i prepunjeno nutelom. Tako da ko voli brendiranu hranu, samo izvolite.